Vamos, o nosso Léo. Vou vir pra lá. Ele já morreu se supra agora. Mas também disse que não gostaria de colar. Imagina que eu não vou ligar que eu embalagem. Ele que eu vou de todo o meu tempo. Olha, olha de bolo em frente. Seko, nemoj da ostane bez slike, ne dozvoli, je. Ne mogu. Hajde, korajte. Pa, bre. Evo, vamo su kola, ljudi. Kako ide u tamo? Pa, ajde, kraće. Ajde, svi zajedno. E, ovako, mama po drugi put. Da. Ništa lepše. Kako? Jeste, ništa lepše. Ove, mislila sam da, kako kažu neki ljudi, prvo dete se najviše voli, ali mislim da ne postoji razlika, zaista. Sreća je identična kao i prvi put i ne znam što da kažem, osjećam se sjajno, zaista. Božanstvo. Kako je prošla porodica? Fenomenalno. Dobro je bilo. Pa nije. Ja nisam kukavica, mene i kad boli, ja kažem ne boli. Pa koga već i drugi sin? Isti tata. Da, mislim, liči na Jakova, Jakov je bio identičan kao tata kad se rodio, ali ovaj, ja se to nadam da će malo to da se mijenja. Kakav ti je sad osjećaj, s obzirom da imaš sad dva deteta? Pa sjajan, da. Treba se navići sad da sam majka dvoje dece. Ovaj, jedva čekam da dođem kuće da vidim sina, nisam ga videla nekoliko dana, ovaj, i da vidim kako će onda reaguje taj prvi ovaj, susret sa bratom. Mislim da će da izgleda sjajno, ali vidjet ćemo. Kažu obično da su deca malo i ljubomorna, ali to je sve onako ono, individualna stvar. Obaveze? Šta obaveze? Kako opet ćete da raspodelite i šta? Šta je to ljudi teška? Ne znam što se pitaju. Mislim, ja sam osoba koja je navikla u životu sve da radi, da se bori, da je ništa nije teško. Imam super ono, podršku supruga, naravno da imam i pomoć, to je potpuno normalno ako je moj posao takav kakav ja sada putujem da radim. Evo sada kada sam se porodila malo ću još da odmaram i onda ulazim u studiju, snimam novi album i u aprilu izdajem album, potpuno normalno funkcionišem, tako da nema tu ništa čudno. Ko hoće i ko želi može da se snađe i tako. To ti zatrpao od cvećem. Ovo su naši prijatelji, da, vidite, i sa cvećem i sa balonima. Ne znam odakle da izađem. Kada ćeš tolikim poklonima? Šta ću? Pa vi znate da sam ja i kad sam se prvi put porodila imala toliko poklona da sam na kraju poklanjala. Tako da to će biti sigurno i ovaj put, da sve ono što ne bude trebalo mojoj deci, da ću da poklonim majkama kojima to bude trebalo. Reci mi, šta je Jakov prvo rekao kada je saznao da si se porodila, da se mama ponovo, da je dobio brata? Pa, mislim, njegova reakcija je bila ono okej, ništa on sad nije ni spektakularno rekao, a nije ni negodovao, ali kad sam mu rekao da odlazim na porođaj u bolnicu, onda je on pravio se da me ne čuje, onda posle 15 minuta je došao i rekao, nemoj da ideš, nemoj još da dođe bata. Tako da vidjet ćemo sad kad dođem kući šta će da bude. Kad dođe bata vidjet ćemo. Da, ima jedna zanimljiva anegdota, juče mi pričao moj lekar, razlika u deci je bila godinu i nešto, i kad su doneli drugo dete kući, ovaj stari je rekao, pokazao na bebu i rekao, ab. Ja sam rekao, dobro, jako priča, tako da ću znati šta će reći, zaista. Ali prema tvom postu koji si stavila na Instagramu, mi, da kažem, sumnjamo da ćeš ti se zaustaviti samo na dva deteta. Očekujemo... Ja ne planiram, Bože zdravlja, samo da Bog da. Mislim, tu brojka ne postoji, koliko Bog da, toliko će mi biti. Znači, volao bi još deca. Naravno. Volao ćerki cijet. Ja mislim, smo mi tek na početku. Ja da ne. Što veliko ja da i ja. Šalim se, samo Bog da nam da zdravlje i što više djece, to bolje. Ti se čini da si se mnogo promenila od kako si postala majka? Pa mislim, to je potpuno prirodno da žena postane i nežnija, osjećajnija i da se kao ljudi menjamo kada postanemo roditelji. Mislim, na bolje, što je dobro. Tako da, eto, savjetim svima da imaju što više djece. Ništa, hvala. Hvala i vam.